Odavanjem počasti srpskim vojnicima počeće zvanična poseta Aleksandra Vučića Parizu. U pratnji francuskih zvaničnika on će u ovom zdanju koje je iza mene položiti vence i odati poštovanje srpskim i francuskim vojnicima. Zgradu je inače naredio da se napravi Luj 14, a u njoj je i sarkofag Napoleona Bonaparte. U toku dana predsednik će razgovarati sa privrednim delegacijama, a na kraju dana, tokom večeri, susreće se sa francuskim kolegom Emanuelom Macronom. Ovo je inače njihov 20. susret, a očekuje se da će teme biti raznovrsne. Od Kosova, Evropske unije, važnih projekata, pa do projekata koji se tiču Expo 2027. Iz Pariza za Alu, Tanja Plačić.